Ovo je nezapamćeno. Sada me već hvata umor, zamor. Bravo, majstore. Idemo, a? Sponzor kanala je Moto Revolution. Ponedeljak je, 27. jul i u tačno 7 sati ujutru krećemo ka Polihronu. U ovoj epizodi ćemo pričati koliko se dugo čekalo na granicama, koliki su nam bili osnovni troškovi i kako smo podneli vožnju na autoputu. Tu su se pojavile i još neke teme i situacije, ali o tom potom. Vreme je idealno, oko 20 stepeni, ali nas malo ometa čeoni vetar i saobraćaj do Požarevca, nakon kojeg kao da smo sami na drumu. Prvu pauzu pravimo u Lapovu, a meni se par kilometara ranije pali signal povišenog pritiska zadnjeg pneumatika. Kakav ti je pritisak u gumama? 2.8, 2.3. Bravo. Meni 2.5, 3.05, još mi se upalila lampica. Šta ti to? Pa, kako je prevelika kako je preveliki pritisak, morat ću da ispustim malo. Preći smo oko 105 km i da vidimo šta se to dešava sa gumom, da li uopšte i ima potrebe da ja ovde, da je bar malo popustim. Tako. Ajde vidimo da li će to da pomogne. Malo smo ispustili, jer iako to nije prevelika razlika u pritisku, ne bih voleo da vozim i da gledam tu crvenu lampicu i taj znak uzvika sa ovog displeja. Čisto da se zna, u ovoj torbi ovde kaciga za snimanje koja ima nosač, oprema za snimanje, mnogo vode i Dule je isto poneo njegovu opremu za snimanje. Dule, kako su leđa? Odlično. A ti mi nisi rekao, zašto mi nisi rekao na početku da si već ti roknuo jedan brufen? Jebi ga, preventive radi. A jel da? Sve. Dobro. Za sada je sve u redu, brufen radi, leđa te ne bole. Da li je do brufena ili je do sedišta? Vidjet ćemo. Uskoro. Dobro, fino. Bije vetar? Pa ni ne osjećam ga toliko, muzika i... Nije strašno. Da, održavamo tu neku brzinu od 125 km na čas tempomatom. I... Može to i bolje. Da, ali nisam verovao da je tempomat toliko stvari dobra stvar. Ok, kada nema gužve. Vrhunska stvar. Danas je 27. jul, a tipično za ovaj datum, a to je štrajk grčkih radnika na graničnom prelazu u Erzoni, koji će trajati od 6 do 10 ujutru. Da li će nas taj štrajk zaustaviti ili poremetiti, pitanje je, ali mi bismo trebali negde na Evzoniju da budemo oko 4 sata. Šta misliš? Pa sve zavisi koliko stajemo. Niš i još jednom posle toga Makedonija oko 1. Trebalo bi da budemo u Makedoniji oko 1 sat na granici, ali posle ovoga idemo malo jači gas, idemo na stajalište u Najsu, gde sipamo gorivo i idemo do poslednje pumpe pred granični prelaz Preševo. Oprostite, Dule tu, svaki put kaže Dole kada upalim kameru on se zbuni, ne zna šta da kaže, nije ispraksan toliko da priča, ali u tome jeste lepota njegove ličnosti i ovog snimanja. Nakon pola sata pauze nastavljamo dalje ka Najsu. Idealna je prilika da izračunamo naše osnovne troškove puta. Obavezan zeleni karton za Severnu Makedoniju, da budem politički korektan, je 2000 dinara. Žuti karton, to jest zakonom obavezna međunarodna dozvola za upravljanje tuđim vozilom, je 1500 dinara, jer vozimo vozila koja pripadaju autoprometu, i pun rezervar od 16 litara, teorijski, 3200 dinara, pa neka to bude baza polaska.
jedan koristan podatak. Između Jagodine i Paraćina na usputnim stajalištima dežura policija i tamna Škoda. Verujem da su presretači. Na pauzi. Stižemo do Niša i benzinske stanice Nice. Hajdemo da sipamo gorivo i da vidimo koja nam je do sada neka okvirna potrošnja. Evo, čisto da se zna, prešli smo 216 km i sipamo, imamo 3 crte. Ajmo da vidimo koliko će da stane. To je to, 11.33. Da, pa šta, po pola litra više. Po pola litra više, a ti imaš 30 kila više. A pola litra više benzina. Pa nije strašno. Ja sam mislio da će to biti veća razlika. Inače, imamo sreću sa vremenom. Nikad ne bih rekao da krajem jula i početkom avgusta može da bude tipa 25-26 stepeni. Imamo vetra, nije prijatno. Eto, prosečna potrošnja i za Dušana i za mene bila je oko 5 litara. Vidite vreme. Nadamo se da neće kiše za svaki slučaj. Ja u sedištu imam i kecelju i još jednu rezervnu jaknu. A za ostalo neka nam je mogu pomoći. Popijemo malo još kafe, jedemo i da se spremamo da idemo. Trenutno je, evo, 10 sati. Sve ide po planu. Mi smo i planirali da oko 10 budemo na Nice-u, da napravimo jednu pauzu od nekih 30-40 minuta, da se fino odmorimo, da se napojimo, da piškimo, da kakimo, da sve ono što treba da uradimo. Ne, realno. I idemo na V Petrol, to je poslednja benzinska pumpa u Srbiji pred Makedoniju, koja se nalazi tu negdje 20 km možda od granice. Čekamo granicu, vidjet ćemo kakva je situacija i onda posle šta nam Bog da. Leđa, kako su? Dobro. Fino, a? Da, nemam trenutno nikakvih problema. Sad je, i Brufen i dalje radi. Ili Brufen radi jer se popravilo sedište. Dobro, sve kako treba. Dobre. Mi ćemo malo da uživamo, da pojedemo ovu gibanicu. Ova gibanica je pečena sinoć u 9 ili u 10 uveče, tad je bila gotova. Ima sir i malo dimljene slanine i ja te molim da uzmeš jedno parče. A ko je kuvarica? A kuvarica je moja gazdarica. Ako je gazdarica... Ajde, uzmi. Aj živeli. Ajde, čekamo efekat. Sad ćeš ti namerno da kažeš kako je dobra, a? Dobro. Okej, a? Da. Super. Ajde, prijetno. Hvala. Uživamo i nastavljamo put dalje. Ajmo da vidimo kakav je WC ovde u Nice-u, da li je nice. Ovaj lik smrdi na viski. Nakon 45 minuta pauze nastavljamo dalje ka Grdeličkoj klisuri. Dobro smo hidrirani, nismo gladni i spremni smo za nastavak puta. Sa prvim kapima kiše pada i naš moral, jer u ovom trenutku i na ovoj deonici nemamo gde da stanemo i eventualno sačekamo da prestane da pada. Nadamo se da će brzo, ali... U ovom trenutku bilo mi je žao našeg Dušana jer je on imao meš jaknu, a ona je propustila dobar deo ove kiše. Hvala Bogu, pa je vreme bilo onako sparno i brzo se osušio. Nažalost, preskačemo Predajane i pravimo još jednu i posljednju pauzu pred makedonsku granicu. Pa dobro, to je to. Mogli smo i do Makedonije, ali nema veze.
Isto. Dobro, dođe malo da povučem koji dim. Jedna topla preporuka, nalazimo se na V Petrolu, na nekih 10 km od Preševa ili tako nešto. Postoje dve V Petrol pumpe u razmaku od 10 km. Dakle, mi smo na ovoj drugoj, koja je poluprazna. Dakle, lep ambijent, čisto i fino. Tako da, eto, topao savjet da se koristi ta poslednja V Petrol pumpa. Da vidimo koliko košta ovde. Espresso 240. Ovde je sve duplo jeftinije nego na Nisovoj pumpi tamo kod Nice-a. Dakle, opet jedna pristupačna cena, obzirom da je pump. Lepo. Evo, sandviči 360 dinara, fino, nije ni skupo. Nije ni skupo. Tako da, boga mi, ovo je jeftinije od svih ovih pumpi. Gde smo, jer ti znaš da je ovo jedna od najjeftinijih pumpi? Kafa 240 dinara, nije 500 kao na Nice. Pa da. Znači, još jednom topla preporuka, pauza, klopa, V Petrol pred granicom sa Makedonijom, a mi se polako spremamo i idemo, ajmo dalje. Što se tiče prosečne potrošnje, ona je sada oko 5,1 litar nakon poslednje pauze, a u međuvremenu stižemo na naplatnu rampu Preševo i plaćamo putarinu 1030 dinara. U ovim trenucima vožnje osjećamo se dobro. Ne osjećamo umor, nismo gladni, nismo žedni. Sve ide kao po planu. Na izlazu iz Srbije nema kolone, nema nikog. Službenik kaže samo napred. Idemo pravo na Tabanovce. Ovde počinje onaj zanimljivi deo. Pa, da pogledamo. Kaj, mogu da sadim ispred vas? Ne, u redu, hvala. Dobar dan, jer mogu da se ubacim ispred vas? Da li mogu da uđem ispred vas? Yes or no? Yes? Hvala mnogo. Sve se ovo dešava relativno brzo. Nakon 3 ili 4 automobila dolazim na red i traži mi se pasoš, zeleni karton i saobraćajna. Zeleni karton je obavezan u Severnoj Makedoniji, a ako ga niste poneli sa sobom, poslaće vas na kiosk 20 metara pored da platite 50 € za to, što je, slažete se, gubljenje i vremena i novca. Žuti karton niko nije tražio. Lepo, brzo smo prošli, jako brzo. Pa uvukli smo se, vidi, na grčkoj granici. Očekuj da budeš bezobrazan. Dobro. Ili prati mene. Vaši. Pa ću ja negde da pronda se umuvam i ti upadneš ispred mene. Dogovoreno. Malo glasnije pričam, ne znam da li me čuješ. Neka, ne, čujete, vidi. Prva stanica koja nam je bila po planu je na 55 minuta. Idemo pravo. Idemo kad nam se bude p***lo, staćemo. Tako je, ali ja sam selektovao stanicu, onu drugu, koja je na sat i 40, ona će mi biti na navigaciji, a nama kad se staje, signaliziramo i stajemo, ali vozimo. Hajde.
Sa prvim kilometrima u Makedoniji pozdravlja nas sunce, autoput prijateljstvo i naravno jedna od 5 naplatnih rampi na deonici dugačkoj oko 177 km na kojoj ćemo platiti ukupno 4 evra do prelaza Evzoni. Prvih 20 km puta su zanimljivi i tako nakon Grdeličke klisure imamo još jednu lepu deonicu koju vozimo sa užitkom. Kako je šel žut? A? Kako je žut šel? Koliko si sipao? 7, a? To je to. Evo nas na posljednjoj pauzi u Makedoniji. Otoplilo je, vruće, sad ćemo se presvući. Dule je to već uradio. Ali imali smo sreće. Sreć. Imali smo sreće, pa do sad nije bilo vruće. Aha. Vruće je tek sad krenuo. Da, dobro je što Pred nam je grčku olakšalo nam je put. Kako ne? Ti si sipao 7 litara 7. i skinulo ti je sa kartica oko 1200 dinara, jel? Tako nešto. Da, ja sam sipao 7,5, tu negde 7,3. Znači tu negde oko 1300 dinara gorivo. Sad ćemo lepo da jedemo, da pijemo vodu, da dođemo sebi. Idemo na Đevđeliju, pa Evzoni i pičimo. Šurda. Šurda, da. Inače ja sam već sad počeo da osjećam blagi zamor, najviše osjećam bolove u leđima, osjećam da mi treba malo odmor. Tako da sad ćemo nešto da pojedemo, da piškimo, šta treba već da uradimo, da jedemo, da se napojimo dobro i voleo bih da nakon Evzonija imamo još jedno stajanje pre polihrona. Da vidimo da će to biti moguće samo sa jednim stajanjem, a? Pošto se mene tiče, moglo i do sad bez stajanja. A, znači dobro podnosiš? Ništa, apsolutno neverovatno. Ozbiljno, da, fino, To dobre. nikad- Ništa, ništa. Dobro je, Samo stati toalet i voda i... super. Ništa, ajmo mi da se malo ubrzamo. Da uhvatimo to sunce i kad dođemo u polihronu. Evo vidimo, pogledajte šta rade makedonski mačići. Uživaju. Čićo, ćao Čićo. Ma kakvi bre. 2% oni ne fermaju. Do ove pumpe, koja se nalazi na nekih 80 km od Grčke, imali smo jedno kratko stajanje za WC od 10 minuta. Žao mi je što ovom prilikom nisam snimio prolaz kroz Demir kapiju, fantastičnu deonicu kao završnicu autoputa prijateljstvo. Dajemo gas i ponovo bežimo od kiše. Ali, kao po nekom nepisanom pravilu, opet smo imali sreće. Stižemo na granični prelaz Gevgelija koji minut pre 4 sata, a ispred nas je svega nekoliko automobila. Ja, okej. Ovoga puta zadržavanje kod službenika traje najkraće. Samo pasoš i hvala lepo, doviđenja, srećan put.
Kurčin. Ovo je nezapamćeno. Ovo. Vidi prvi ako je. Aj.